Za jedan grad kažu da ima karakter ljudi koji u njemu žive, pa se s tim u vezi za Novi Sad najčešće vezuje opis miran i lep grad. Pa ipak u prethodnom periodu Novi Sad je bio sve samo ne miran, tačnije bio je centar ovog dela Zapadne Evrope. Realizacija ideje o Balkanskom malom Šengenu, koja je izazvala mnogo reakcija ne samo na ovim prostorima, već i u Evropi, počela je za mnoge pomalo neočekivano upravo iz ovog grada. Nedugo nakon tog događaja u grad na Dunavu došli su novi gosti i to na regionalni forum mladih lidera, kojima su se obratila i trojica predsednika Srbije, Slovenije i Severne Makedonije. Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli. Gledate Fokus. Kakav je Novi Sad bio domaćin? Pitaćemo između ostalog gradonačelnika tog grada, Miloša Vučevića. Gospodine Vučeviću, dobar dan i vama. Dobar dan vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Iz Novog Sada, čiji ste gradonačelnik, potekla je dakle ta inicijativa o formiranju takozvanog malog Šengena. Jeste li bili iznenađeni kada je Novi Sad izabran da bude grad u kojem će biti predstavljena jedna tako važna ideja? I zašto Novi Sad? Pa bio sam ponosan na odluku predsednika da taj prvi summit, prvi susret i ta prva inicijativa u upravljanju malog Šengena ili CEFTE++, da kažemo narodski rečeno, saradnje balkanskih naroda i država, pravljanje jednog jedinstvenog tržišta i stvaranje bolje ekonomije na ovim prostorima, kreće iz Novog Sada. Pa mislim da ima snažne simbolike. Novi Sad je ovenčan sa dve evropske titule, Evropsku predstavnicu mladih i kulture. Novi Sad i Petrovaradinska tvrđava, isto opet snažna simbolika, nekada čuveni objekat vezan za osvajanja, odbrane, a danas potpuno jedna druga misija, jedna druga poruka, da se otvaraju granice, da se razbijaju barijere, da ljudi sarađuju, da putuju bez bilo kakvih prepreka, da investitori imaju interes da dođu na ove prostore, ne pokrivaju jedno nacionalno područje, nego će pokrivati ovde područje od pet država i imati daleko veće i razgranatije tržište. To je ono što vas čini ponosnim i što, znate šta, nema šta platite takvu reklamu za grad. Da smo se oglašavali, ne bi mogli tako da se izreklamiramo. Obzirom su sve medijske kuće izveštavale o tom samitu između predsednika Srbije, premijera Severne Makedonije, Albanije, iz Novog Sada, s Petrovaradinske tvrđave. Da to super priča za Novi Sad. A šta kažu Novosađani? Oni nisu. Pa što se te stvari dešavaju u glavnim gradovima u Beogradu? Da, nisu Novosađani. Mi nismo navikli na te sad gužve vezane za protokole diplomatske, kao što u Beogradu, to manje više svakodnevnica. I onda to malo stvaraju, naravno, uvek gužvu u gradu kada morate ispoštovati pre svega bezbednostne stvari oko visokih zvanica gostiju. Ali bilo je zanimljivo, predsednik Vučić je predložio da se mi uveče prošetamo kroz centar grada zajedno sa gospodinom Ramom i Zajevom. I to je onako bilo iznenađenje. Svi kad smo se pojavili sada kod gradske kuće, pa prošli Trgom Slobode, Zmajovinom ulicom i Dunavskom ulicom kroz celu pešačku zonu i pričali o gradu. Kako su utiske poneli Edi Rama? On je sam, da kažemo, gledajcima, dugo bio gradonačelnik Tirane, ili tako? I Zajev Strumice. Tako je, Strujec. Tako da, kakvi su utiske? U materiji su, da kažem, pitaju konkretna pitanja, prepoznaju problematiku, razumeju šta su one stvari koje direktno utiču na kvalitet života građana. A bilo je zanimljivo, Rama me pitao odmah da je to Meštrovićev rad za spomenik Svetozara Miletića. Dobro, to je njemu i profesija, odnosno to je studirao. Tako da su ljudi koji vladaju određenim informacijama i zanimljivo je bilo svakako i velika čast i da naš predsednik i da naša premijerka i dva premijera šetaju kroz Novi Sad, prate mediji. Opet super priča, jedna pozitiva iz Novog Sada. Relaksira se generalno svi ti odnosi, pre svega srpsko-albanski odnosi, koji su onako tenzični, ne decenijama, nego kroz vekove. I imamo sad jednu potpuno iz kontra ugla priču, ali u pozitivnom pravcu. Koliko je bitna ta ideja kada govorimo o tom, ajde, opet, mi novinari to kažemo tako, takozvanom malom Šengenu. Mnogo se govorilo o važnosti toga, dosta puta smo o tome čuli, ali interesuje mi vaše mišljenje. Koliko je važno? Mislim da tu nema nikakve dileme, tu interesu i srpskog, i makedonskog, i albanskog naroda, ja verujem i naroda u Crnoj Gori, kao i naroda koji žive u Bosni i Hercegovini. I ne mogu uopšte da razumem kada neko ima neki upit ili sumnju u odnosu na tu inicijativu. To nije nikakva alternativa za Evropsku uniju. Ali mi ne možemo čekamo 2025. ili 2030. da bi živjeli bolje ili da bi stvarali bolje uslove. Da bi ovde bili bolji uslovi za život, da bi ljudi ostajali na ovim prostorima, da bi vraćali naše klince, naš narod, da se vraćaju, bar deo njih da se vrati da žive ovde na ovim prostorima. Da bi to mogli da uradimo, moramo budemo atraktivni, moramo budemo veći, snažniji, otvoreniji, jednostavniji.
da kažete ljudima, popravili smo neke stvari, danas su vam bolji uslovi, imate bolje puteve, imate jednostavne uslove za poslovanje, imate jedinstveno zdravstveno osiguranje, ne treba vam nigde čekanje na granicama, ne treba vam nikakve posebne administrativne tehničke stvari da ispunjavate da bi mogli da se krećete slobodno po ovom regionu. Pa zar to nije poenta i same Evropske unije? Zar nije na tom konceptu i Evropska unija formirana? A plus toga, vi takvim procesima direktno utičete na one najteže politička pitanja, najteže, najosjetljivije u regionu. Od Kosova i Metohije do odnosa i u Bosni i Hercegovine, saradnje Srbije i Albanije, sve. Do pre neki dan, decenijama je bilo nezamislivo da premijer Albanije dođe u Srbiju. To je bukvalno tako. Decenijski nismo imali susrete lidera dve države. Danas vam je prirodno da imate susret i našeg predsednika ili naše premijerke sa premijerom ili predsednikom Albanije. Koliko god da se mi oko neke stvari slažemo, ne slažemo, ali mnogo je bolje kad se susrećemo i kada razgovaramo. To je priča da će, ne znam, albanski paradajz pobediti srpski ili ne znam šta već da se desi, to je toliko smešna priča. Ako neko ima interes, ja sigurno Srbija ima interes za te stvari. Srbija ima svoje komparativne prednosti. Srbija treba da ide čistog srca u to jedinstveno tržište. Samo možemo da imamo plus. Jer kad vam dođe neki investitor iz države koja ima 300 milijuna stanovnika ili milijardu i 300 milijuna stanovnika, vi mu pričate da ste drugi grad po veličini sa 400.000 stanovnika, koliko ima neki kvart kod njih u nekom gradiću. Tako, i pričate kako baš ovde treba oni da posluju. Sasvim druga priča kada kažete da pokrivate tržište od, ne znam, 16-17 milijuna stanovnika. To je ipak ozbiljnija cifra za evropske uslove. Ako kažete, znate, nas ima 6,5-7, ovih nema ni 2 miliona, ovih ima 1,5 miliona, ovih nema ni 600.000 i sve to tako kada rasparčate, šta dobijete? Jedan zanimljiv podatak smo sad čuo isto na ovom regionalnom forumu mladih lidera. Mislim da je Zajev rekao, premijer Severne Makedonije, da od 100% vremena kamiona na putevima, 80% provedeno čekanju na carinama. A svega je 20% u vožnji. To dovoljno govori koliki je gubitak. To vam najbolje pokazuje koliki je to gubitak. I kao kad idemo, ne znam, u Grčku ili gledajte u Severnu Makedoniju, gledajte u Crnu Goru, vi sad treba provedete 2-3 sata na granicama. Pustite da ljudi putuju. Spomenuli ste ovaj regionalni forum mladih lidera, govorili ste i o ljudima koji treba da se vrate, ali šta je sa onima koji treba da ostanu? Dakle, ovaj forum na kojima se obratila trojica predsednika poručuje da je dobra komunikacija među zemljama Zapadnog Balkana ključna za rešavanje možda trenutno najvećeg problema, to je odlazak mladih. I zadržavanje i vraćanje onih koji možemo da vratimo, naravno. Pri tome, nemojte da nemamo nikakvu pogrešnu percepciju, nemoguće zaustaviti potpuno migracije, jer to nijedna država nije uspela, niti će uspeti. Migracije su isto deo razvoja civilizacije, čovečanstva i to je jedna univerzalna pojava. Ono što je nama problem jeste ta depopulacione činjenice i smanjenje broja stanovnika i pre svega odlazak ovi koji su najpotentniji, najproduktivniji, oni koji treba da najviše stvaraju, koji treba da vode državu dalje, da stvaraju jedno bolje ambijent. Nesporno da smo došli do zaključka, nije samo pitanje ekonomije. Naravno da je ekonomija uvek u top agendi kada pričamo o ovim temama, ovoj temi, ali je pitanje celokupnog ambijenta. Znači, nije samo pitanje kolika je visina plate, nego da li vi imate ambijent, da li vi stvarate uslove, da li vi stvarate sadržaj, ponudu za te ljude da ostanu ovde. I to je ono što im se, izvinjam se, Oliver, i to je ono što im se ja susrećem i kao gradonačelnik. Kada neke stvari nove radite, kada radite neke stvari nove u gradu, uvek ima deo otpora, ljudi možda nemaju dobru percepciju, ne razume ideju, ne vole ljudi nove stvari generalno. Pre su uvek zagovornici da ostane sve kako jeste, da se nešto ne menja, ali ne znaju da li to može da izađe na nešto, ne znam, gore, da im kvari neki komfor. Bez novog sadržaja, mi ne možemo zadržati nove generacije. Zato što oni su svi online. Oni vide za dve sekunde šta se dešava i u Singapuru i u Sijetlu. I u Buenos Airesu i u San Petersburgu. A šta je to što Novi Sad? Završite pa ću pozivati. Pa ako im neko ne kaže, ljudi, pa vi treba da imate i nove bulevare, i nove kulturne centre, i novu koncertnu dvoranu, i bolju plažu, i bolji gradski prevoz, i svuda internet. Grubo navodim. I naravno posao ovde. I najbolju zdravstvenu negu. Nove kliničke centre. I da vaši roditelji i vaše babe i dede imaju isto najbolje uslove da uživaju u tom trećem životnom dobu. Pa nema drugačije uslova da pobedite. A jeste li im to poručili? Dakle, šta Novi Sad, evo, rekli ste sami da mladi ne bi odlazili, potrebno im je naravno prvenstveno u sredini gde žive obezbediti
adekvatne uslove, uslove kojim bi bili zadovoljni rezultata rada, jednog rukovodstva jednog rada mogu, ali ne moraju da, da budu vidljivi. E sad, što se tiče Novog Sada, kakva je tu situacija? Šta ste u periodu od kada ste postali gradonačelnik uradili kako bi na neki način ubedili mlade da je baš Novi Sad mesto gde treba da nastave svoj život? Da vam kažem, ne bi mi postali evropska prestojica mladih za 2019. da nismo u tome bili uspešni. Da li je to dovoljno? Pa nije, naravno da nije dovoljno. Niti neko misli da je to završen proces, ali mi smo i tu kandidaturu i osnaživanje čitave te institucionalne podrške mladima. Ne da se setimo mladi kad je neka izborna kampanja, ne da samo govorimo o nekim statističkim brojima, ne da se mladi osjećaju da su na margini društva i da čekaju da li će dobiti neku mrvicu iz budžeta za određene projekte, nego da ih direktno uključimo u procese donošenja odluka, da budu sagovornici, da budu saučesnici u svim tim procesima koje se tiču njih, ali time i svih nas. Kakav je odziv? Odličan. Evo da ću vam konkretan primjer. Prvi put kad smo se kandidovali 2015. te godine se podnosila aplikacija kandidatura, 8 ili 9 omladinske organizacije nas je podržalo kao grad. Sljedeće godine, ušli smo u prvi pet, nismo pobedili. I donio odluku, idemo sljedeće godine, ponavljamo. Još snažnije, još jače. Sljedeće godine se preko 90 organizacija prijavilo. Danas mogu vam kažem da je u toku prethodne ove godine nekoliko hiljada mladih ljudi prošlo ne kroz festivale i muzičke koncerte, a bilo i toga, nego kroz različite radionice, kroz različite projekte i programe njihovog ličnog osnaživanja, da bi oni sutra bili i spremni i konkurentni na tržištu, da bi bili pripremljeni za ono što ih čeka sutra u životu, da razumeju i da prihvate i da definišu oni kakvu podršku treba da imaju od institucije, kakvu podršku da imaju od grada, kakvu podršku treba da imaju od države. Da ne budu da je to neki kontrapunkt, da ne bude da smo mi u sukobu stalno, da sistem ne razume mlade. Jesu li vam dali neke predloge? Apsolutno. I jeste prihvatili, niste uvažili? Oni su pisali naše sve dokumente strateške i direktno isprovodili, da ne bude to papir neki. Direktno su učestvovali mladi, odnosno njihovo udruženje organizacije. Novi Sad je formalno donosilac. Mi smo formalno bili donosilac. Pa nama titulu omladinske predstavnice Evrope vode nevladine omladinske organizacije. Ne vodi grad, ne vodi gradska administracija, ne vodi gradska uprava ili sekretarijat za sport i omladinu. Formalno jesmo mi, naravno, i zbog budžeta i zbog sve one podrške koje morate. Ali je suštinski proces kod njih. Proces je kod njih. A njihov predlog bio, meni je to, na primjer, bilo jako interesantno kada sam čuo da ćete ponuditi mladima naselje za mlade, takozvani kreativni grad. Ideje, meni bar kažem opet interesantna, šta bi trebalo da sadrži taj kreativni grad? To je deo projekta i za obe evropske titule, i za kulturu i za mlade. Mi smo nekoliko delova grada definisali da budu posvećene određenim periodima razvoja grada. Pa imamo, ne znam, Petrovaradinsku tvrđavu koja vam pokriva 17. vek, imamo Podbarju, Almaški kraj koji pokriva 18. vek, imamo centar grada koji pokriva 19. vek i imamo ovaj deo grada o kojima vi se pričate gde su stare industrije, napuštene industrije koje su iz 20. veka, iz prve polovine ili polovine 20. veka i koje su protekom vremena nekim spletom okolnosti napuštene, devastirane i bile ruglo. Mi danas jednu propalu fabriku ili jedan fabrički kompleks, bolje tako kažem, potpuno rekonstruišemo i dajemo novi sadržaj. I to se dešava u realnosti, to nije sad neka vizija, to je stvaran život. I pravimo novi centar, novi grad u gradu, po režimu kako su to zamislili ljudi koji su mnogo kreativniji od mene. A kako su to zamislili? Šta bi trebalo da bude? Da tu bude sedište velikog broja organizacija, da pojedinci mogu da se okupljaju, da imaju poseban režim rada, da mogu da stvaraju 365 dana, ne da imaju 4 dana ili 3 dana ili 7 dana u godini da organizuju neke događaje, da nemamo egzit samo 4 dana na tvrđavi ili da likovni umetnici imaju da dobiju galerijski prostor ili da možemo da imamo nove muzejske postavke, da imamo kreativne radionice. Meni zameraju kad kažem kreativne industrije, da li je to u sukobu, da li može jedno i drugo, ja nisam još te sve terminologije nove savladao, ali suštinski to jeste jedan kreativni centar, kreativni pogon, kreativna fabrika koja će da stvara nove proizvode. Ti proizvode ne moraju uvek da se mere sa, ne znam, turbinom za motore, a i to nam je bitno, ili sa nekim novim proizvodom koji možemo da vidimo uvek opipljivo, ali sa novom energijom
i sa novim znanjem stvarao što vi dobijate novi potencijal i novi volumen grada Novog Sada i cele države Srbije. Kada govorite o kulturi, ono što Novi Sad nije imao, na čemu se radi, jeste i nova muzičko-baletska škola sa dvoranom, ako se ne varam. Jeste. Kada bi ona trebalo da bude završena? Da, tu je... Hoće li biti završena, evo, konkretno, do 2021. godine? Kada bi grad trebalo da bude predstavnica kontrola? Hoću. Do 2021. će biti završena i muzička i baletska škola, a mislim da ćemo u prvoj polovini 20. otvoriti, odnosno završiti, po prvi put grad dobije koncertnu dvoranu, znači dve koncertne dvorane, veliku i malu, znači prostor koji je namenjen funkcionalno za koncert. Ne da održavamo u sinagogi ili u Srpskom narodnom pozorištu, koje su isto divna mesta. Divna mesta, ali po prvi put dobijamo jedno mesto koje je građeno, osmišljeno, koncipirano upravo za takve događaje. Pričamo o kulturi samo, eto, to je red da radi ili to bi nam trebalo da bude prijatna tema, nego da pokažemo ljudi, mi smo u stanju to da uradimo. Mi smo u stanju turama. To su veliki projekti, ali pored tih velikih infrastrukturnih projekata, mi se itekako posvećujemo i moramo pokažemo brigu za običnog čoveka i za svakodnevni onaj život. Ljudi podržavaju te stvari, ali nije to dovoljno samo to da radite. Nije dovoljno samo da radite, ne znam, bulevar ili kreativni centar ili novu muzičko-baletsku školu. Vi morate pokušati da razumete građane sa problemima i situacijama sa kojima se susreću svakodnevno. Znači, da pričamo, imamo veći budžet. A imamo veći budžet gotovo duplo nego što je bio pre 8 godina. Govorim ne bez kredita, zaduživanja, bez neutrošenih sredstava. Govorim tekuće da neto budžet iz jedne godine u odnosu na 12. u odnosu na 20. To će biti gotovo duplo. Ajde još malo se zadržimo na kulturi, pošto se generalno o tome malo priča. Malo važno da se vratimo na ovu temu, da pokažemo šta znači taj ceo ekonomski benefit za građane u svakodnevnom životu. Govorit ćemo, imat ćemo vremena i o fabrikama koje su izgrađene, ali interesuje me samo ovo još vezano malo za kulturu. O kulturi se generalno malo priča. Pa me interesuje, dakle, 2021. Novi Sad treba da bude prestonica kulture. Biće. Šta Sem Fabrici kaže? Razgovarali ste s njima o tome? Pa razgovarali sam s njima o nekoliko tema. To jeste jedna od tema. Pa naš poslednji izveštaj koji smo podneli 5. mesec ove godine je ocenjen zaista dobro. Sa 30 primedbi smo sveli se na 6, što je vrhunski na 2 godine predsedavanje ili kad ste predstavnica kulture, da smo gotovo izbrisali sve te primedbe koje su mahom tehničke prirode i mislim da ćemo biti na ponosi cele Srbije kako ćemo predstaviti i Novi Sad, ali i celu Srbiju, obzirom da se radi o projektu kod nacionalnog značaja. I prikazat ćemo i nacionalnu, i međunacionalnu, i regionalnu, i evropsku i svetsku kulturu. I pokazati da smo spremni i sposobni da pobeđujemo na evropskim takmičenjima, da možemo da pobeđujemo, da ne moramo da gubimo, da učimo da pobeđujemo, da se radujemo pobedama, a da iz poraza učimo gde smo grešili kako bi sledeći put bili uspešni. Kultura je nama neki bastion ili stub razvoja Novog Sada. Ona se razgranava do kreativnih industrija, do turizma, do infrastrukturnih projekata, do veće atraktivnosti za ljude da ih zadržete u gradu, do veće atraktivnosti da vraćate ljude da žive ovde. Znači, to je za nas jedna multidisciplinarna oblast. Nije samo pitanje kulture kao neke izložbe. Ne znam, u nekom ateljevu, u galeriji ili nekog spomenika novog ili nekog koncerta. Nego mi kulturu gledamo kao jedan način života i jednu prednost koju mi moramo da iskoristimo. Ne pričamo da imamo potencijal u kulturi. Ne, mi pričamo da to koristimo u pravom smislu. Ali za to je potreban novac. To je potreban novac, naravno. E sad, ajde. Industrijska zona Novog Sada bogatija je za tri fabrike. Da li se tu staje, da li su u planu neke nove investicije? Kakva je situacija, eto, govorili ste o novcu u ovom trenutku? Pa situacija je nezamislivo bolja u odnosu na ono što smo imali pre svega 6-7 godina. Čitav niz fabrika nam je nastalo. Nama su nestale 90. i posebno posle 2000. nestale su industrijske zone, nestale su nam fabrike. To je desetine hiljada radnih mesta izbrisano, nestalo, gumicom izbrisano. To nam osađe dobro znaju kad kažem i Pobede, i Nov Kabel, i Jugo Alat, i Jugo Dent, i Hins, i Albus, i Milan Vidak, i Livnica, i ne znam, preskočit ću nekog. Znači, sve ono što je nekad krasilo industriju Novog Sada, bukvalno u tim godinama, tim decenijama nestao. Napravili smo potpuno obrnutu situaciju s pomoć države, uz pomoć i vlade i predsednik, tada je Vučić bio predsednik vlade, dobili smo prve fabrike. Ali ne samo fabrike, mi smo dobili i prvi razvojni istraživački centar, kakav je Continental,
dobili smo zaista jednu premijer, odnosno premium klase investiciju. Mislim da se 18 mladih naših državljana vratilo da iz Evrope da rade danas u kontinentalu u Novom Sadu. Znači, ne moraju više da idu u Nemačku ili Holandiju ili Rumuniju da rade za kontinental, nego mogu da rade u istoj takvoj firmi, u istoj takvom istraživačko-razvojnom centru. Da stvaraju to, ali ovaj put iz Srbije, da stvaraju to iz Novog Sada. Hoće li biti toga još? Biće, jel imate u najavi neku? Imamo, apsolutno. Čak mislim da nam je mala postojeća nova industrijska zona. I već sam dao zadatak urbanistima i planerima grada da vidimo gde treba pravimo novu industrijsku zonu. Dobili smo ponudu da sve preostalo zemljište nam otkupe već određene kompanije koja se bave razvojem industrijskih zona, izgradnjom objekata. Imamo trenutno dve velike fabrike na upitu, odnosno su zainteresovane. I to je dobra stvar ne samo za Novi Sad, nego za čitav niz opština. Jel može se zna iz koje oblasti? Softversko, automobilsko industrije. Znači, ulaze nam sa većim tehnologijama. A dobijemo i najboljeg, ili najvećeg, bolje tako da kažem, preciznije, najvećeg proizvođača proizvoda od čokolade i kakao dolazi, Barry Callebaut dolazi, i Švajcarske dolazi u Novi Sad. Firma koja ima 6,5 milijardi, mislim, dolara prometa godišnje, onda zamislite. A i to su nam zamerili što dovodimo takav brend. To je recimo firma koja nije radno intenzivna, znači ne upošljava hiljade radnika, ali je kapitalno intenzivna. Plus i oni pravi istraživačko-razvojni centar. Sad, ovo fabriku poslednju koju smo obišli, Bosch Mahle turbosistemi, i oni prave razvojni istraživački centar u okviru fabrike. Znači, ne samo proizvodnja, nego i stvaranje novih proizvoda. Dobro. Kada govorimo na samom smo kraju emisije o rezultatima, vidljivim rezultatima rada gradske vlade, ono što može se primeti jeste Žeželjev most, dakle Novosađani su čekali, dočekali Novi most. Izjavili ste nedavno da ne želite da Novi Sad bude palanačka sredina. Šta ste time mislili? Kakav je s tim u vezi Novi Sad danas, a kakvom gradu težite? Pa ja verujem da je Novi Sad zaista, da kažem, srpska Atina i da Novi Sad jeste istinski evropska prestonica mladih i kulture. I ja se borim snažno protiv palanačkog mentaliteta u Novom Sadu, odnosno da pobedi neka politika ili neka filozofija koja treba da zakoči dalje razvoj Novog Sada. Pri tome čuvam sve one istorijsko-kulturne celine i delove grada koje moraju biti zaštićene po prvi put na pravi, kvalitetan način i ulažemo u njih, obnavljamo, rekonstruišemo, kao što su podgrađe Petrovinske tvrđave, tvrđavu, Almaški kraj, i pokazujemo brigu o našem identitetu, našem DNK. S druge strane, ne možete napraviti nove bulevare, ne možemo napraviti nove fabrike, ne možemo napraviti nove tržne centre, ne možemo da ne rekonstruišemo Spence. Da kažemo, zato što je to 70. godina, meni je bilo lepo kad sam bio mali. Pa da li dolaze nove generacije koje to ne vidi? Ali pored ovih projekata, ono što sam teo da vam kažem koji minut ranije, samo znate, mi smo u stanju danas da po prvi put svi đaci i prvaci u Novom Sadu dobiju besplatne udžbenike. Mi smo u stanju da finansiramo preko 2000 mališana u privatnim vrtićima da subvencionišemo. Da imamo rekordni broj upisani dece u državne vrtiće i da spremam za sledeću godinu još veći benefit za decu u državnim vrtićima. Mislim da ćemo još više pomoći roditeljima. Da imaju što manje finansijske zvanje. Da ćemo tu napraviti novi revolucionarni korak u odnosu na gradove u Srbiji. I da pokažemo ljudi, kad pričamo o našem budžetu, da osetite šta to znači. Nemoj samo pričati gradonačelnik ili neko iz politike o bulevaru ili mostu, koji su veoma bitni, naravno, infrastrukturni projekt, ali ajde da pomognemo i pričamo svi kao država, gradimo stanove za vojsku policiju. Raduje nas vest da će se grade stanove za mlade bračne parove. To je strateška odluka države. I tu moramo svi biti uključeni kao partneri i treba da budemo uključeni i svi ćemo pomoći. Ajde sad dalje da pomažemo. Ajde da deca dobiju besplatnu udžbenike. Ajde da upišemo decu besplatno u obdanište. Ajde da pomognemo u privatnim vrtićima. Pokažemo brigu da stari mogu da idu na odmore, u banje, na more. Da pokažemo da postoji međugeneracijska solidarnost. To je politika. Lepo to se deluje u priči. Vidjet ćemo hoće li to uspjeti da bude ostvoreno. A to se danas dešava. Ali to se danas dešava. To se danas dešava. Mi taj život živimo. I mi u to verujemo. Gospodine Vučeviću, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam puno što ste bili gost Televizije O2. Hvala vam.